Ja bih što reći kratko da vam se obratim, molim za malo pažnje. Za malo pažnje, molim vas. Nisam neki govornik, kratko ću svima da se zahvalim koji su došli. Ima ljudi dosta koji nisu došli, ali pomogli su, kupili su karte i ovako su pomogli da se zahvalim kolegama koji su došli, koji su se odazvali, osoblju, gazdama restorana koji su ove večer su ovaj, ovo se sve radi, znači, od srca gratis i konobari bez dnevnica i sve ovo što večeras popijete, prihod od toga će ići za malo interesantno. Još jednom hvala i uživajte u svome kodinu. Thank you.
se može, voleo bih znati. Da se može, voleo bih znati. Da se može, voleo bih znati. Sreću ja i puno bih znati.
jezične oči, ali bez svoji ja neću moći. Možda će naći neke slične oči, ali bez svoji. Yeah.
da ja bi sad veliki aplauz za ovog mladog dečka, ovaj naš dečko od Polkinsko toga, zove se Srđan, i za ovog rožu, Dagija, koji će biti pravi momci, muzičari, devanči, evo će da se obrati. Jedan, još jedan veliki aplauz, malo da ga okrabite.
Thank you.